zovite zovi, potrebni ste nam! Nek zovite zovi, potrebni ste nam! Nek zovite zovi, potrebni ste nam! A, pozdrav, nek zovite zovi! A, halo? Halo! Jel ovo radi? Ovo golica? A, izvinite, ja sam Merlok, zaštitnik kraljestva vitezova i mi smo žestoko napadnuti. Zli pajac koristi magičnu knjigu čudovišta da oživi zastrašujuću vojsku i napadne nas. Okupio sam 5 hrabrih vitezova da odbrane naše kraljevstvo, ali ne mogu sami. Pozivam tebe da postaneš Nekzo vitez i pomogneš nam da porazimo zle sile. Prvo, moraš da naučiš da tragaš kao vitez. Uskoči u borbeni zamak tenki, pronađi svoje misije. Budi oprezan, put do pobede je pun opasnih čudovišta. I zapamti, možeš da se upgradeuješ i dobiješ posebne nekzomoći. Porazi ih neverovatnim novim silama i veštinama. Tvoja misija je važna. Treba da skeniraš i sakupiš što više nekzomoći. One su svuda oko tebe. Na igrački i na pakovanju igračke, magazinima koje čitaš, na TV programu koji gledaš i na još mnogim drugim mestima. Zato obrati pažnju i skeniraj uz pomoć aplikacije. Ima mnogo različitih nekzomoći. Što ih više sakupiš, postaješ sve moćni. Srećno u borbi, hrabri viteže. Nastavi da sakupljaš moći za sebe i svoja vozila. Ja ću da te obaveštavam o novim misijama. Molim te, pomozi nam da se zaštitimo. O ne, čudovišta nas ponovo napadaju. Dosta priče, pridruži se borbi tako što ćeš da downloaduješ besplatnu igru i postaneš Nekzo vitez! Potraži Nekzo figurice i setove i pridruži se Kleju i drugim vitezovima u borbi protiv Jestera, Dexico.